gospodine Tošiću, na kraju 6-2, hajde da kažemo realno, s obzirom kakve ste sve muke, kakve ste sve nevolje imali prve utakmice, ja bih rekao, nevolje vas prate već duže vremena. Pa jeste, gdje, da kažem, bez prve petorke igrali smo ovu utakmicu, momci su odlično ušli u utakmicu. Očekivao sam malo veću koncentraciju, jer protiv Marva treba da igrate koncentrisano 40 minuta, nismo izdržali. Primili smo go već u prvom minutu i kasnije je bilo mnogo teško da se vratim. U drugom poluvremenu smo otišli 3-0, kao što sam i rekao malo pre u vraćanju, mi nisu svirali kod rezultata 2-0, u stvari svirali su jedan faul nepostojeći, to ne, mislim da ne treba da nije bio faul, možda bi smanjili onda na 2-1 i da se vratim utakmicu. Međutim, otišli smo na poluvreme sa 3-0, pokušali smo se vratimo, imali stativu, videli ste i sami. Dve stative, dobro smo igrali i onda smo primili, naš zadnji igrač je pokušao 1-1, nije uspeo, izgubili smo loptu iz kontranapada, primili taj četvrti ubrzo i peti go i onda smo dali. Moram da kažem, nismo igrali slabije od njih u drugom poluvremenu, rezultat je 3-2 u drugom poluvremenu, da kažem, evo u zadnje 20 sekundi smo primili go. I zadovoljan sam igrom, trčanjem, borbenošću, više od ove ekipe nisam mogao ni da očekujem. U svak slučaju, ono što mi treba da tražimo, to je pobede protiv rivala, protiv Marba, ovako oslabljeni tim, bez podrške publike, 6-2. Evo, ako mene pitate, a mene niko zaista ne pita i nema razloga, ja sam zadovoljan ovim. Ja kažem, odlično trčanje, sve je bilo dobro. Moram ja da kažem, ne mogu da očekujem od tih igrača da zatvore sve na terenu, pošto ne igraju mi u prvenstvu, malu minutažu imaju, međutim ja sam zadovoljan kako su igrali odgovornošću, mali, znači dekoncentracija u pojedinim trenucima i primili smo golove, sasvim zasluženo Marbo je pobedio i ja očekujem da protiv ekipe Vranja se vrate svi igrači, budemo u kompletnom sastavu i da budem na slatkim mukama koje igrače da izvedem na terenu i tu očekujem i podršku publike i očekujem da svi damo sve od sebe, svi zajedno i da pobedimo ekipu Vranja ovde u Pirotu. Hvala.